Ok, sad mi stuširat. Ne znam, već se se to spalo širok. Već neće malo da sve, pa on će širati. Morat ćete malo čekati. I će biti jako brzo jer ću biti brzo. Ulazimo u tuš. Pustila sam ovo upaljeno. Okej. Izašla sam iz tuša. Sad ću se obući. Pa ću se zašiti kosu. Pomognite mi izabrati što da obučem. Okej. Za spavanje ću obući ovu veliku crnu majicu. I stičkače. Ovo su obukle za spavanje. Ovo. To je to. I ne boli me briga da je napačke. Idem spavat. I pokazat ću vam to kada nam bude gotovo za jes. I laku noć svima. I kad budem gotovo za jes ću vam pokazat. Ugodna večer i laku noć.